su do daljeg spremni da, dok se ne konstatuje da je požar ugašen, znači požar još uvek nije ugašen, tinja, on je, rekli smo, pod kontrolom, nema vatre, ali opasnost od razbuktavanja ili ponovog stvaranja plamena požara postoji. Dakle, još uvek je rizik veliki. Ekipe u redukovanom sastavu dežuraju, po potrebi bit će svi angažovani i očekujemo da to bude završeno, ali zaista je potreban jedan duži period da se zaista proglasi da je požar potpuno ugašen. Dobro, ukoliko se obistine, da, obistine, to sam htjela da kažem, prognoze meteorologa da će danas popodne tokom noći. Ono što je sad nepovoljno za požar, to je što danas još uvijek ćemo imati toplo vreme, moguće je i pojava vetra, što je također negativno za zaštitu od požara, ali već krajem dana i tokom noći se očekuje se lošije vreme. Sad u kom obimu i kako i na koji način to ćemo videti, bit ćemo spremni da, ako bude trebalo da, ako to bude oluje kao što su se dešavale prethodnih dana po Srbiji, onda ćemo morati da reagujemo takođe i u tim uslovima. Tako da evo, ovih zadnjih desetak dana idemo iz problema u problem, ali to je tako.